muore, Maio, muore. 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 I smestili smo se napokon. Uf, znači, sad je već, ne znam nije koliko je sati, ali je mnogo kasno. Mi smo od 7 bukvalno na putu i mrtvi smo. Nismo ništa snimali, tako da dobrodošli u naš novi video. Dobrodošli u naš novi video. Da. Dobrodošli na naš godišnji odmor. Da. U principu nećemo nešto posebno puno da snimamo, ali da vidite sobu. Soba nam je baš lepa. Ovo je skroz nov hotel. Da, ove godine je otvoren. Ove godine je otvoren. Mi nismo sa strane magistrale, jako je on na magistrali, tako da smo mi u miru. I skroz je mir. I evo da vidite i kupatilo. Skroz strava. WC šolja. Jo, ali kad snimaš WC šolja. Kada se WC šolja ne podrazumeva? Da. Ali WC šolja zasluži posebno. Šta ima ovde? Aha, ima i fen. Eto. I to vam je to. Ima jorgan, ali neće nam biti hladno, ja mislim. Pošto je baš prijatno. Sad smo bili u restoranu, to ništa nismo snimili. Aha, vidi, znam kako se pali lampa. Bonjere, bonjere se. Ostavit ćemo onim blam u zaboru. Ja ću sad da legnem da spavam. Znači, da. Ovo nam je... Da, ovo nam je inače torba za plažu. To smo isto uzeli u Glam Upu. To su kao neki cegiri, možete koristiti za kupovinu, a možete da koristite i za plaže. Pa mi ćemo koristiti to za plažu. Zašto? Zato što može da bude malo, a može da bude i veliko. Znači, to se toliko otvori. Hajde ćeš mi pomoći. Ne mogu. Čačka se. Da. To se baš otvori, može da stane. Ja sam da mogu što da vidim sada. Pa dobro, ali bilo je malo pre onako malo, pa sad... Da, ovo je sad srednje. Pa ja sam to ukrstila. Skoro sam ukrstila. Pa neka si treba. Da bi bilo baš malo. Eto. I sad, evo. Bude torbetina kao. Baš bude velika torba, što je... Ja da čekam da mi napokoš Marija za ovo. Ej, a imam i ja, u stvari... Da, ovo je tvoje. To je moje, da. Aj, ali vidite moje, sutra ćete vidjeti moje. Sutra ćete vidjeti. Sutra kad budem išli na plažu, vidite kako ja imam. Ej, ja budem. Nosit ćeš ovdje. E, kofer! Da, kofer, ljudi, kako sam to zaboravila. Drugi kofer je u auto. Drugi nam je u auto. E, sad, moram da kažem zašto dva kofera. To nismo nigde rekli, ne znam da ću sjetiti da napišem, pa moram da vam kažem. Dva kofera, zato što još uvijek nismo sigurni koliko ćemo dana ovdje nositi. Spakovali smo se u dva ova najveća kofera, tu možemo, komotno kažemo da možemo 20 dana da ostanemo. Ali ne možemo, zato što idemo u Švedsku. Da, ali bukvalno imamo toliko stvari, pa kao ajde da vidimo koliko ćemo ostati. Nismo odlučili, pa najmanje 7, to jest 8. Najviše 10, 12. Pa 12. Dobro, ne znam. Nije bitno, u svakom slučaju spakovali smo se pametno, poprilično nisu nam pretrpani koferi. Ja, kofer inače prošao ovaj test. Ja sam sedeo na njemu i on se ulubio skroz. Znači, dok sam sedeo na njemu, da smo slikali, vidjet ćete sliku na Instagramu ili ovde. I kad sam se pomerio od kofera, bilo onako kao malo ulegući, ja ga ovako udarim, tup, izađe i to je to. Tako da, eto, dobri su koferi. Tu su nam kreme za sunčanje, ali to ćemo sutra. Kad budemo stigli do neke plaže, u blizini imamo baš dosta plažica, tako da znaći ćemo se nekako za kupanje. I sad, bukvalno, laku noć. Ja sam vam pozdravljam, laku noć. Još je dan, ali mi odasmo da spavamo. Tako da, vidimo se svi. Ćao! Si uspeo, Sajko? Ja sam. Moram da si uspeo. Vidiš taj, gledajte. Ali samo na slanu plazmu, na slatku nisu htjeli. Od jutra si hrani ovde.
Sad je inače 5 popodne. Sve već i već, pitan se ko će najviće. Sad neće niko ovde da se kupa. Vidim, vide se lepo. Vidi! Vidi! Skočim bombu. Danas nam je treći dan ovdje i sad smo došli u Porto Novi da napravimo jedan krug da vam pokažemo kako će sve to izgledati kad bude gotovo. Trenutno čekamo moju drugaricu koja nema. Trebali smo da se nađemo kod neke plave ograde, a svuda je plava ograda. Znači, bukvalno gdje god da pogledate, plava je ograda. Biće ovo zanimljivih, vjerovatno 2 sata. Generalno je sve sređeno u stilu nekog resorta. Sad je trenutno otvoreno za šetnju. Ovako, ako niste smešteni, ovdje možete da se šetate. Mislim da imaju neki beach bar. Tako da možete dođeti na plažu. Ako hoćete, platite ležaljke 50 evra. Ili one baldahine 80. Tako da u principu, to je to. Generalno je lepo. Mislim, stvarno je lep resort. Kažu da na plaži ima pesak i zeljeta. Ljudi, ja sam maksimalno odulenio, ne snimam vlog uopšte. Cijel dan sam sedao na plaži. Ajde vas dve! Samo mi se meši. Cijel dan smo presedili na plaži, ovo 3 dana, znači nisam šta snimao, nisam šta slikao. Krećemo ovaj vlog odavde Porto Novi, pokazat ćemo kako ovo izgleda, sutra Dubrovnik, tako da... Ajde da kažemo da će sad nešto dešavati pa će biti interesantno snimati. Evo čekamo Dubrovnik. Stigla je i Marija. Koja neće da se snima. Koja neće da se snima, nećemo zameriti. Idemo tamo. Ma nema šta lepo, ovo je stvarno mnogo lepo, ludilo kako izgleda. Svakim čestom. Dobro je ovaj Porto Novi, ništa tu još nije puno otvoreno, ima tu mislim 2 ili 3 kafića samo i ovaj resort, ali kako je uređeno, znači, svaka čast. Potpuno drugi svet, potpuno drugi svet. Mnogo mi se sviđa i mislim da ćemo sljedeće godine doći ponovo, pretpostavljam da će onda biti malo živ. Dobro, Maja, čorba uveče. Zašto čorba uveče? Što pa? Ajde, prijatelj. Ja ću karbonar. Ovo ćemo snimati i Marijinu, evo. Marija, što jadiš te? Kako se zove? Ojha. Ojha sandwich, baš je ojha. Ajde, prijatelj. E sad, skoro ponoć i ovdje nema bukvalno nikog osim nas. Znači, u ovom dijelu... Skoro nikog, znači ako mislite dođete slikati u Porto Novi, to ne bi bilo reći od 11 do 1, recimo. Idemo da se slikam. No. I ovo su one maskice koje ja koristim za lice. Uspela je jedna da mi smiri ove bubuljice, ali naravno morat ću još da ih stavljam još nekoliko dana, pa će se, ja se nadam, povući, jer stvarno ih se nakotilo milion, tako da evo da znate, to su te maske koje ja koristim i baš su dobre, onako lepo hidriraju kožu, pogotovo posle sunca i nijedno mi se opet nije ljuštila koža od sunca, tako da preporuka maksimalno. Ok, krenuli smo na ekskurziju, agenciju, Marija je uzbuđena mnogo. Agencija preko koje idemo je Trend Travel. Ne znam kakvi su, pričamo vam o tome kad se sve ovo završi. Uglavnom dobio sam ovdje mapu i unutra ima mnogo teksta. Rečeno mi da moram sve da naučim jer će mi kasnije propitivati. Vrlo su raspoloženi, tako da pretpostavljamo da će nas provesti kroz neku granicu gdje nema puno čekanja. Da, vidit ćemo da će biti sve okej, nadamo se da pače. Generalno se nalazimo na nekoj stanici. Ploče. Da, dobro, to bismo lako. Vjerovatno vidimo i na mapama. Tako da ćemo vidjeti. Sad će ući jedna pozamašna grupa i sve su stranci.
20 ljudi nam ulazi, znači nas troje i 20 ljudi koji su u grupi. Što bi se rekli, imali smo sve s obzirom da smo rezervisali autor, sinoć, sinoć u 9. I evo oni ulazi, sve su... Isto. Evo nas na granici, na hrvatskoj granici, ovaj, Crnogorsku smo prošli za 2 minuta, ovdje za državanje oko 15 minuta, tako da. A za automobile je boga mi duže. Da, za automobile je duže, autobus ima i posebnu traku, tako da mi prolazimo malo brže, ali ja, za automobile je ovako trenutno stanje. Prolazi se, nije loš. A da. Ura. Ali za automobile je mnogo dobro. Si se smorio? Ne. Što? Yeah. Mi smo se ovdje raspakali. Ovdje sad pravimo jednu potpuno bespotrebnu pauzu od 5 minuta kao fotopauza, a ovaj, sunce bije, pločni zemlja gori. I na stranu to nego što... Lepo. Pa jeste lepo, ali vidi kako je ispravno sve, nema ništa od fotkanja ovdje sad. Znači, Dubrovnik ljudi. Vidite se tu lepo zidine starog grada, to ćemo obavezno obići, tu se dalje nalazi luka kojom ćemo ići na ovo ostrvo, a ovom ostrvu malo više kasnije. Zašto idemo baš tamo? Ima nekoliko razloga. U kakav pogled stvarno. Ja malo sve za Maju ovaj. Tako da ovo malo prvi ste čuli, to je bilo samo za Maju. Jako bilo bitno da se ovdje popnemo, a? I da sedim na ovom klizavom bedemu samo zbog slike, jel' Maja? Ko bre bed? Ej, posao, ostani gdje da sedim. Kako smo neodgovorni, haos. E, dobrodošli u Dubrovnik. Kako stigli smo. Je lepo. Jeste stvarno lepo. Idemo ovaj da nađemo odmah prodić. Lepo. Ajde, prije da kažem nešto. Baš je lepo. Znači, idemo da nađemo prodić. Jedan od ovih će nas prevesti preko. Tamo na ono ostrovo, a posle vraćamo Dubrovnik pa ga obilazimo. Sada prolazimo samo mali deo kroz ove, kroz stari grad i ove, samo se spustimo dole do luke i to je to. Ovo je ulaz. Odmah smo menjali pare, tu gde nas je ostavio autobus, znači ovdje u ovoj zgradi, evo tu. A tu nas je ostavio autobus, tu će nas pokupiti kasnije. Idemo. Ljudi, naš brodić upravo isplovljava. Ostavljamo ovdje Dubrovnik i idemo na ostrovo. Sami smo na brodu, nema nikoga. Elita. Da, ovdje može dole ovako lepo se vidi dno. Htjeli smo na ostrovo, inače ostrovo lokalno pitanje, nalazi se odmah kod Dubrovnika, znači iz luke Dubrovnik će se preći lokrum, 170 kuna, ne, 120 kuna, znači ajde, oko 17 evra vam je ulaz na ostrovo, 5 evra posobi je u jednom pravcu brodić, mi smo 30 i to vam je to. Idemo da vidimo posao kod njegov son, sad nam na tron i to je to. Ovdje je ova čuvena Maksimilijanova bašta, generalno svuda okolo plave ovi brodići, vi možete dođete brodićem do ostrova, bilo koje ne morate da, ako imate neki svoj zemlje moći i ime, ne morate da, ne morate... Ali, samo u slučaju da ste iz Dubrovnika, ne morate paći ulaz na ostrovo. U svakom drugom slučaju morate. Tačno, to je tačno. Generalno, koliko ja znam... To nam niko nije rekao i nije se zapisao, ali... Nije pisao ništa, pisao je da je besplatan ulaz, ali sada piše da se naplaćuje. Znači, ili je zato Provedite. Fast sezona, znači ono ludilo sezona, ili zato što su sve renovirali, pošto je ovdje novi toalet, plaža, neka sređenija. Vidjet ću, sad tičemo i do plaže, idemo na Tron, Game of Thrones. I... To je to. I onda Dubrovnik. I onda Dubrovnik. Ljudi, ovdje se možete slikati na tronu, mislim to će obaviti kakav osjećaj sjesti na tron i ludilo. Ovako, ovdje ima kratka tura kao šta su glumci rekli o boravku u Hrvatskoj, u Dubrovniku generalno.
vrlo interesantna postavka za sve ljubitelje Game of Thronesa. A sad ćemo se pisati knjigu. Upišemo. Evo ko. Et? Hm? Čekaj. Molim lepo. Instagram što igle gava kravata, bili smo tu. Može, hvala. I ti si dala svoj doprinos. Evo, pa se. Evo da možete budete šišmiš. Gde ste, pilići? Pipica, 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 dođi ti kod mene. Dođi kod mene, dođi, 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 dođi. Dođi kod mene, ne. Dođi! A? Kako je lepa plaža. Vidite boje ljudi. Cool, mnogo lepo. Ja, mi ćemo da idemo sad ovde negde, zato što je sunce. Ovde već sunce, vidite. Ne, nema sunca. Idemo ovde, provamo da uhvatimo malo sunce i lepu plažu. Ja ne vjerujem koliko je lepo. Mnogo nam je žao što nam puštamo lokrum. Kako je lepo osim. Znači doći u Dubrovnika, ne vidjeti ovo ostrvo je veliko neko. Sada je 7 sati, vidite koja gužva ovde u Dubrovniku, ovaj, pretpostavljam da su se svi sad rašetali zato što je ovaj, konačno može se diše, mi kad smo stigli bilo je horor, sad vidite baš je gužva. O, pa da li je ovo najlepša prodavnica ovde, o da jeste. Mm. Dešava se to da smo kasno došli sa ostrva i da sad već polako zalazi sunce i da ne možemo da, ovaj, da fotkamo. Htio bih da pozdravim devojku iz turističke organizacije za koje smo sad pričali, koja me je prepoznala i koja mi je rekla gde možemo da uradimo neku fotku. Ćemo pokušati da stignemo pre nego što ovo svetlo ode skroz, a Dubrovnik je. Uvijek. Sorry. Kao i svaki stari grad, ovaj, ima tu dosta restorana, dosta ovaj, prodavnica, suvenirnica, butika, svega i svačega. Sada već polako ovaj, sunce zalazi i mi se polako vraćamo u Herceg-Novi, pre toga ćemo nešto da pojedemo. E, ovo je definitivno najlepše mesto za fotkanje, ali ja ne znam, evo, ako vi znate, pišite kada ovde nema ljudi. Znači, ovo stepenište gore je prelepo i ovde sam stalo u kadru. Ovo stepenište ludilo. Kuće. Generalno posle dosta na Sardiniji, moram što smo videli Sardinije. Ma je našli neku radnju sa obućom, pa je ušao unutra da je gore. Evo ovde ćemo verovatno sesti. Ali bukvalno to je odmah kod pristaništa, znači tu smo ušli ovaj brod za ostrvo. Ovde možete isto razne ekskurzije ovaj, da uplatite. Nismo imali vremena za to, iskreno, došli smo zbog Dubrovnika, tako da, to je to. Šta kažeš Maja za Dubrovnik? Ja bi se ovde preselila. Jel da? Lepo je. Meni se mnogo sviđa. Što se cena tiče, malo su jače. Tipa, supa je 6 evra, pizza je oko 13, 14, 15 evra. Tako da, ali dobro, s obzirom smo mi seli u neki kafe, pizzerija, restoran, bukvalno ispred mora. Kontam da i to ima veze. Da, evo, zove se Polkisar. Da. To je što sam malo pre snimio što sam rekao, verovatno ćemo ovde sesti, da, tu smo seli. Sad ćemo da imamo hranu. 38 kuna, mislim ja da je koliko to je. 38 kuna, to vam je dovoljno. Ništa, vidjet ćemo kakva je pizza, kakva je supa, ajde, da sačekamo da stignemo. Pa, prepostavljam da je dobro, generalno, ovde
god smo jeli u Hrvatskoj, bila lepa hrana. Generalno ljubazni su, baš se ljubazni. Što se meni tiče, pobedio Game of Thrones momenat i ostrovo. Da, jeste, ma ona voda je prijatelj. Ne znam, meni se mnogo sviđa. Sad mi žao što nismo ovdje došli da lepo. Da znaš. Sad ćemo sljedeći godinu doći. Polako, sajko, nisi snimio. Kakva je pizza? Dobre. Dobre? Dobre. Žao mi što nisam uzao neku sa plodovima. Ja jedem supu. Sajko jede pizzu. Mari jede pizzu. I skoro smo završili jer... Ne znam da si ti Mari dati da ovo objaviš. Što? Možda nisi snimio. Pa ne vidi ona to. Jes, ne gledamo naše video. Da. Ipak smo se popili na ove stepenice, ali ovaj... Spomenik. Mnogo ljudi ima, stvarno. Ne može da se slika, ali baš ima. Otišli za javni toalet, 7 kuna ili 1 euro. Kugla sladoleda, evo ovde, 2 evra. To je to, idemo. Pozdravljamo se sa Dubrovnikom, kažemo mu ćao do sledećeg puta. Vraćamo se Kerci Novi i nastavljamo ovaj vlog tamo. Kažem ćao. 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 Ono smo zaboravili, znači vozač je kao prebrojao, ali... Pita ko je pogrešno ušao u bus, ali izgleda da niko nije vozio. Da, kaže kao ko je pogrešno ušao u bus, kao i ovdje imamo jednog putnika koji nije mi svi, jesmo kao naši. Ovdje imamo dosta stranaca i nismo ovaj, jedna devojka fara. Ali dobro, nismo daleko odmakli, samo ne znam kako će, ne može se okrenu ovdje nigde, to je problem. Jer ovdje su generalno sve jednosmene ulici, puna linija. Mislim, ne jednosmena, ovo sam jednosmena, ali je puna linija, on ne može to se okrenu. Ma nije ne pokušao. Može će neko da je doveze, da. E ljudi, hvala vam puno na preporukama. Šta bit će ovdje, šta nismo vidjeli, šta treba da vidimo. Mi ništa od toga skoro nismo vidjeli, zato što smo ovdje došli stvarno na odmor. I u svakom slučaju vama hvala. Sigurno ćemo se vratiti ovdje. Nešto od toga već jesmo obišli pre, nismo snimali. Po većinu stvari smo obišli kada smo dolazili ovdje na odmor i na, mislim, generalno na drugačije letovanje, ali ovo nam je baš ono letovanje. Ovo je baš da se razlačimo kao treba, ono, ceo dan. Ovako ćemo, onako ćemo, jako smo malo obilazili, nešto malo slikali. Pa ništa nismo obilazili, išli smo samo Dubrovnik i ovo ostalo, bukvalno smo ceo dan na plaži, od ujutru do uveče, tako da. Ali, zato, već za nekoliko dana kreće ludnica, kreće ludilo, vidjet ćete šta ćemo sve obići i onda mislim da ćemo se oprati. Odužiti. Da. Evo tu su te jahte, a ovo je ta naša plaža, jaht klub, baš je onako fina plaža. Zalazak. Ok, posljednje večer ovdje. Ćao, Hercegnovi. I pošto sad polako završavamo ovo naše letovanje, sad ću da vam pokažem šta smo mi sve nosili generalno na plažu, šta smo potrošili, šta nam je odgovaralo, šta nam nije odgovaralo. Ovaj La Roche meni nije nikako odgovaralo, ja sam ga koristila za lice i evo. Šta se desilo. Prije toga sam koristila ovaj drugi La Roche i on je bio odličan. Znači, bukvalno mi se ništa nije pojavilo dok nisam njega potrošila i onda počela da koristim ovaj i sad potrošenje, ali sa posledicama. Druga stvar koju smo koristili ono, cijelog dana, to je 50 faktor. Ja sam se mazala samo sa ovim faktorom 50. A sad se mazala sa, to je prskao sa ovom biodermom. Faktor 30, on je malo više pocrnio nego ja, mada nismo nešto posebno ni bili na suncu, jer smo se trudili da se sklanjamo zbog opšte poznate situacije. Generalno, to je u principu to, ništa drugo posebno nismo nosili. Jedina stvar koju generalno inače nosim uvijek sa nama i na put i ovako na plažu svuda s ovim Jake Bumbu. Znači, bez toga nigde i normalno.
I torba. I torba. U torbu smo bukljali non stop sa nama. Svuda smo ih nosili. I sad kontom samo treba da se ispere i to je to. I da se spakuje, onda može kontom da ostane u autu u kasetu. Pa da, čisto da gledamo ovde što još ima, nemam ništa, imam maramice. Imam šešir koji nijedno nisam stavila. Da, njoj je šešir toplo. Da, meni je šešir toplo i uvijek mislim da ću dobijem sunčanicu. Od šešir. Da, nekako mislim da mi se upari glava. Bože, da. Da. I u principu to ništa drugo više nema u torbi za plažu. A sad, generalno treba da idemo po plaži. I to nemamo pojma kojim ćemo putem da idemo kući. Jer se od Užica do Čačka, Čačka do Užica rade razne stvari. Tako da smo se smorili jer će to da nam produži put 2 sata. I onda ne znamo da li da idemo na Valjevo. I sad, eto, muka. I ne znamo sad ni da li da se kupamo, jer treba se odjavimo do 12. Da. Kao izašli smo na plažu, se pozdravimo sa plažama, bukvalno. Ma mislim da ćemo da imamo i pa gore, da, se, da ne jurcamo. Pa da, jer mislim dobro čekat nam je kao do 12, 12 i 15, 12 i 20, nebitno, ali... Tako, to bi ništa, bilo... Povratak u realnost, da si spremna, Maja, da se vratiš u realnost. Idemo malo da radimo, a? Napokon, da. Znači... Koji smo, reci? Ja znači, reci koji smo, koliko smo kukali za godišnji odmor i da. Koji smor, mislim, 3 dana nam je bilo sasvim dovoljno da se skroz oladimo i već smo bili u fazonu, ajde idemo, ajde Dubrovnik, ajde, nema šanse. Pa ne, znači, baš, čekaj, ajde da to okrenem, pa ti ispričam. Ne znam, smor, godišnji odmor je smor. Ovaj, ja ne znam, znači... bili smo, ovaj, 2 dana možda na plaži bez da... smo nešto radili, kao pili piće, ono, išli po restoranima i tako, 2 dana, 3. dan je već bilo, da idemo ipak malo do Dubrovnika, da odemo do centra Herceg Novog, da dosadilo nam je sve. Znači, realno dosadilo nam je i to je to, ništa, ja se radim, što se vraćamo i što idemo odmah da radimo. Da, ja isto, mislim, znači, baš, nekako nećemo imati mi vremena ovo... da se okrenemo i krećemo. Znaš, ali mislim da i neće biti, a dobro, drugačije posao pa zato. Znaš onda kao kad se radi se godišnji odmor? Pa meni... radni dan i ne znam, ja sam baš radim. Nekako ovde smo se nekako previše isključili i onda smo pola stvari nešto pozaboravili da završimo i onda da ja. Da, da, i to. No dobro, rešit ćemo sve te stvari i idemo. Vraćamo se u realnost i radujemo se realnosti. Pa da, i to baš, jer stvarno, nemam pojma, ne znam, sledeći put sa ovih 7 mislim da ćemo skratimo na 5, ja ne znam. Ili da se malo bolje organizujemo, pa da nešto radimo dok smo... Pa nismo hteli zato što je, kao je, već smo obišli bukvalno sve ovde što ima da se obiđi. Prošli put kad smo bili smo bukvalno celu rivijeru i ne znam šta bismo više videli jer smo generalno videli sve. E sad, došli smo kao da se kupamo sunču što smo i radili. Bukvalno smo ujutro odemo na doručak, odemo na plažu, budemo na plaži do 7-8 uveče i onda odemo šetamo uveče. I legnemo da spavamo, znači klasičan godišnji odmor sa normalno hranjenjem po restoranima i to sve smorilo, nemam pojma, ne znam. Meni jeste. U principu, ne znam, 3 dana dovoljno i... Da. Onda ništa, šta da vam kažem ljudi, vidjet ćete još malo put, pošto moramo da snimimo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Da, alternativu i to što se... Da, jer ne znam, mislim generalno i... Kad budete išli, pretpostavljam da će opet nešto da se radi. Mi prošli put kad smo išli radilo sve to, sad se radi. To je to. Stalno nešto radi. Robinsonsko bače. U, lepo je. Kažu da ovo najbolje slatkove, sad ću vidjeti. Ne znam što sam uzeti sa malim u stvari čokolade. A prvo? Jel? Probaj. Baš je lepo malo. Šta? Baš je lepo malo. Odlično. Od After Sana smo koristili ovaj Peace Buin za tamnjenje i ja sam koristila ovo bio ulje za kožu zbog strija i svega ostaloga i poprilično je dobro jer meni je baš koža suva, tako da ovo je baš super i skoro sam i potrošila ovu bačicu.
Što se šampona tiče, ovdje je ona Nivea, onaj providni micelarni šampon. To je Sale koristio. Ja sam koristila ovaj L'Orealov šampon i balzam. Znači, poprilično su dobri, u stvari neka maskica, tako da baš mi je lepa kosa od toga. I na kraju, naravno, za sušenje, pošto mi se generalno kosa ovdje sušila sama, ovo ulje, to je onako u gelu, baš je okej, nije mi više onako suva koža, kosa. I što se tiče ovih novih proizvoda od L'Oreala, ovo nam je stiglo pre nego što smo krenuli, tako da smo ovo ubacili u kofer da probamo. Trenutno nemam nikakvo mišljenje o ovome, okej, ispere kremu i sve ostalo, ali koristili smo ga eto 5 puta, tako da o tom potom. Za sad je skroz korektno. Radi. I sali smo da ručamo. Stali smo ovdje kod ovog prelepog mosta na Tari. A ja mislim da nisam pojela u životu više čorbe nego za posljednjih 7 dana. No. Niti ja. Nešto nam baš prija čorba. Ne, nego? Kad ti kažeš čorba, ja kažem, ajde daj to i će vape. Ali nekako uve prvo čorbu. Čorbu. Da. Tako da, čorba, kafa i još malo granica, pa... Malo Srbije. Da. Baš je lepo. Jo, jasno. Tudi mi sigurno dobro je zip line. Aha, da, tu dole imate zip line. Ne znam koliko se vidi, ali on je... Ovdje je kraj, a tu gore je početak. Kaže da može da ide i do 80-100 km na sat. Ali to ćemo morati drugom prilikom. Što? E, dobro. Ajmo. Idemo. Sljedeća stanica granica. I pošto smo zaboravili da odradimo odjev ovog videa, radimo je sad, bez veze, ali u svakom slučaju, što se Crne Gore tiče, nismo vam rekli za kartice, možete da kupite njihove kartice, dobit ćete bukvalno na ulazku u zemlju neki kao prospekt, gdje vam piše da je 5 eura 500 GB, a 10 eura 1000 GB, tako da, što se toga tiče, mirni ste ili možete koristiti VIP u internet kao što smo ga i mi koristili. Još jedna stvar što se puta tiče, to stvarno ne možemo ništa da vam kažemo, nikad se ne zna, ko zna kad će vam biti radovi, gdje će biti radovi, gdje će oni otvoriti nove radove, a stare zatvoriti. Mi smo išli noću, tako da nismo imali problema, nismo se zadržavali i naravno usporite malo jer stvarno je bilo nenormalno mnogo saobraćajki, tako da šta da vam kažem, malo ulaganite i nemojte da pretičete na punoj liniji jer će vas crnogorska policija sigurno zaustaviti, oni su baš onako rigorozni dosta. I po pitanju brzine i po pitanju pune linije. Imaš ti nešto još dodaš? Nema, ništa dodamo, si like, subscribe, comment, sve što treba. Sljedeća destinacija, idemo malo na sever, idemo na sever, jedno čekamo, već sutra krećemo, tako da sljedeći video gledate iz Švedske. Švedske. I vidimo se na nove destinacije. Ćao! Ćao!